Zima je i kalendarski stigla, sa njom i vlažni putevi. Nadležni savjetuju vozačima da bez zimske opreme, znate tu čuvenu frazu, i lanaca ne kreću na put i apeluju da se brzina kretanja prilagodi uslovima uz maksimalan oprez, jer zbog niskih temperatura i vlažnih kolovoza moguće je stvaranje poledice. Koliko nam zimska oprema čuva glavu? Kako bezbedno da vozimo u ovim vremenskim uslovima? Zašto je važno i da automobili budu očišćeni od snega i leda? Pitamo profesora doktora Milana Vujanića, profesora Saobraćajnog fakulteta, i Mirka Kokovića, pomoćnika direktora Agencije za bezbednost saobraćaja. Dobro vam došli. Dobrodošli, dragi gosti, poštovani. Dobro vas našli. Dobro jutro. Profesor Vujaniću, da krenemo mi odmah od ovih konkretnih pitanja. Kako sneg i led na automobilu mogu da ugroze bezbednost u saobraćaju? Osnovni problem prilikom vožnje automobila po snegu je što pneumatik, kako narod kaže guma, jel? Dobro. Ne može da dođe direktno do asfalta. Između gume i asfalta imate sneg ili led. S obzirom da led stvara izrazito mali otpor trenja, onda je klizavo i automobil može da izgubi pravac koji vi želite da ima upravljačem, vrlo lako, čak i duvanjem vetra bez ikakvih spoljnih sila osim vetra. Imajući to u vidu, svi proizvođači automobila i tako dalje trude se da taj segment povećaju, odnosno da približe vožnju u zimskim uslovima, vožnju u normalnim uslovima, pravljenjem pneumatika koji bolje prijanjaju kad je led i sneg. I moram da vam kažem, narod misli da je samo u obliku one gazeće šare, kako se kaže. Šare, da. Nije. Pneumatik koji izložite jako niskoj temperaturi, evo uzmite običnu gumu, bilo koju, pa je zagrijete, ona se lako savija. Ohladite, ona će biti kruta. Kruta. Tako je. Znači, zimski pneumatici, osim toga što imaju drugačiji, malo dublje one šare i to, imaju i drugačiji sastav. I recimo ja, ne pada mi na pamet, bez obzira kakav je zakon bio i u ono staro doba, ja sam stavljao 4 zimska pneumatika, čujući svoju glavu. A ne zato što me zakon obavezuje. Hoćete da kažete da ne dolazi u obzir kombinovanje? Dve letnje, dve zimske, ono pozadnje. Mi smo to jedno vreme imali. Dobro. Pa smo uveli da, tad je bilo da na pogonskim točkovima moraju biti zimske gume. Sad zamislite kad imate pogon nazad, vi u stvari ne možete dobro da upravljate. Ba, to je katastrofa, taj pogon nazad. Koliko je vozila ima pogon nazad? Pa ima koliko hoćete, evo Mercedes. Pa ja znam samo za Mercedes. Pa, ja znam za i vozio si ga mnogo. Nisam ga nikad vozio. Jel te, a BMW na kojim točkovima ima pogon? Imate modele napred i imate nazad. I na sva četiri. X-Drive. Tako da... X-Drive. E sad, šta sam još htio da vam kažem, kad je već ovo, pa da možete onako kompletnije da diskutujete. Postoje za ove koji su, da kažem, lenji, ajde tako, neće da menjaju pneumatike, jer imam dva kompleta točkova, kad dođe zima ja promenim, ne da skidam pneumatike pa stavljam druge, nego promenim točkove i držim ova četiri kod majstora, platim 3000 godišnje što čuva gume i gotovo. Pa dobro, znači imate da li čuva. Mešana guma, zimsko-letnja postoji, znači gume, pneumatici koje ne... Pa recimo da ga nazovemo poluzimski, poluletnji. Moja supruga na džipu ima pneumatike koje su i za zimu i za leto. E da, ali da vam kažem, oni su manje kvalitetni za zimu i manje kvalitetni za leto od ovih koji su samo za zimu i samo za leto. Zamislite komad garderobe koji bi mogli da nosite i zimi i leti. Zimi ne biste baš bili toliko zaštićeni, a leti biste se malo kuvali. Ali, gospodine Kokoviću, te gume su po zakonu? Jesu, ali kao što je profesor rekao, one nisu dovoljno dobre kao zimske, ni dovoljno dobre kao letnje gume. I postoji jedna, da kažem, zabuna kod ljudi, gume koje imaju oznaku M plus S. To nisu te gume, to nisu univerzalne gume. M plus S, mud and snow, znači led i sneg i blato.
Dobro. Tako da te gume ljudi obično doživljavaju kao univerzalne, voze ih preko leta, međutim... A to su stvari zimski? Pa, blato jest, tako je, više zimske, međutim, ljudi to voze preko leta, leti su, temperatura asfalta je jako visoka i te gume se, mogu reći, tope i one, ako ih vozimo preko leta, one već nisu za naredni period, za narednu zimu, zato što sigurno neće imati tu minimalnu dubinu šare od 4 mm. Pa to je suština. Šta još spada u zimsku opremu, osim zimski guma? U zimsku opremu, znači pored zimskih guma koje moramo imati na sva četiri točka kada su na kolovozu sneg, led i poledica, moramo kada vozimo van naselja, moramo imati lance ili druga sredstva za povećanje trakcije. Za kamione i autobuse obavezna je i lopata za sneg, ali kao što profesor kaže, i kada nije bilo to obavezno, ja svakako to preporučujem da i vozači putničkih automobila imaju lopatu za sneg u svom prtljažniku, odnosno u prtljažniku svog automobila. Šta kaže zakon ako krenete sa relativno smrznutom šoferšajbnom, pa mislite da ćete tokom vožnje, kad se zagreje motor, ajde da kažem, odlediti. Vidite onako, ali ne baš čisto. I vidi vas policajac. Je li kažnjivo? Kažnjivo je. Automobil mora biti u voznom stanju kad ga vozite. A to znači da ne smije da ima ni sneg na krovu. Ne znam da li vam je to poznato da je prekršaj kažnjivo. Da, da, sad su kazne negde 5000 i nešto. A ovo što se tiče... Šta za sneg na krovu? Znao si to. Ovo što se tiče vetrobrana, ja molim policajce da zaustave svakog i kazne ukoliko onaj deo koji brisači čiste ima leda. Zato što taj čovjek, na stranu što on rizikuje svoju bezbednost, to čak možda i možete da mu oprostite. Ali on ugrožava druge, to ne mogu da mu oprostite. E sad, ovo sa sopstvenom bezbednošću, moram da vam kažem da ni to nije baš pravo sopstveno, da vi kažete baš me briga i ako poginem, poginut ću ja. Onog momenta kad vi poginete, vi ste stavili u pogon razne druge funkcije. A ko tako razmišlja, profesor? Molim? Pa ko tako razmišlja? Pa imate ljudi koji izaberu za samoubistvo vožnju automobilom. O, Bože. Pa molim vas, ako vozi 250 na sat, šta vam kaže? Šta je on vama rekao? 120 vam je, recimo, 33 metra u sekundi, a 250 vam je, znači, 70 metara u sekundi. Vi na 70 metara možda stanete sa 85 km na sat da se zaustavite. On to pređe u jednoj sekundi, ne stigne ni da donese odluku da se zaustavi. Dakle, ovo što vidite po društvenim mrežama, da uslika svoj kilometar sat i pokazuje vam ne znam koje brzine i tako dalje. Ja sam dugo razmišljao, konstatovao se s kolegama, kako je moguće, pa ja bi takvog odmah procesuirao i tako. A da biste imali prekršaj, da možete neko kažete, morate dati ko, kada i gde. A vi na tom snimku ne vidite ko i ne vidite gde. Onda se kažnjava vlasnik kola, je li tako? Vlasnik automobila. Pa kako ćeš na osnovu tog snimka da znaš ko je vlas? On mora da kaže posle verovatno ko je vlasio. Pa nije slikao tablicu, nego brzinometar. Kako ćete da znaš na osnovu toga što vidiš da neko... Ma imate drugi problem. Vidi ga na tablicu. Ali imate drugi problem. Evo, pošaljete mi ono iz... Kažete, ko je vozio vaš auto? Tako je. Ne znam. Ima nas pet u porodici, otkud znam ko je pre 20 dana vozio u to doba auto. Razumete? I vi možete jednom da izbjegnete takvu odgovornost, ali onda vam narede da vodite evidenciju ko kad vozi. A ne kažnjava se automatski u tom slučaju vlasnik? Kad kaže da ne zna... Pa da vam kažem, oni to kažnjavaju, ali to je jako sporna... Aha, pada nas. Sporna odredba. Sporna odredba, jer vi ne možete kažnjati nekog samo zato što on ne zna ko je upotrebio auto. Evo recimo prosječna brzina. Vozite auto putem i nas je četiri u auto i menjamo se, stanemo na pumpi. I sad iziđemo i prosječna brzina je veća od one koja je bila, gde smo napravili prekršaj, odnosno koji je od nas vozio u vreme kad smo ga napravili. A još s nama nije vlasnik,
nego je auto, recimo, Renta Karo. Koga ćete vi da kažete? Jel nema dokaza konkretno za pojedinca? I na kraju su doneli odluku da se prekršaj naplaćuje tamo gde je konstatovan, odnosno na izlaznoj rampi. Da. Pratite. Ali to je neka, kako bih rekao, kompromisna varijanta, nije baš onako jasno. Izvinjam se. Koji su još saveti za vožnju u zimskim uslovima, ne računajući opremu koju moramo da imamo? Evo ovde, Danijelin sagovornik kaže, nemojte da vozite noću, zimi. Onda, ne znam, imajte uvek, imajte ipak pun rezervoar kad krećete na put i tako dalje. Jer može se desiti da neki smet i tako dalje, pa da ostanete tamo pa da bi mogli... I znaš šta je još važno, Zoran, izvini, i da imaš mobilni telefon. Za takve slučaje. Mislim da je važnije da... Da možda javiš. Mislim da je važnije da imaš ili punjač u kolima i dovoljno baterije. Jeste, dobro. Pa ovako, u zimskim uslovima vozači vrlo često se susreću sa iznenadnim neprijatnim situacijama kao što su magla, led, sneg, kiša i tako dalje. Niz neprijatnih i opasnih situacija. Da bi izbjegli to, potrebno je da svoje vozilo prilagodimo za vožnju u zimskim uslovima. Zbog toga, upravo kao što ste rekli, znači, savjeti za vozača, montirajte sve četiri gume, sve četiri zimske gume, zatim obezbedite lance i lopatu za snijeg u prtljažniku, proverite akumulator i klimu u vašem vozilu, zatim proverite sistem za grejanje, proverite grejače stakla, obavezno, znači tečnost za pranje vetrobranskog stakla, zimska tečnost, znači koja ne ledi. Koja ne ledi, da. Imali smo situacije, recimo, i na našem autoputu, kada smo imali pojačan intenzivno, da kažem, kada je sneg maltene napadao pola metra za kratko vreme, pa smo imali blokadu autoputa i ljudi su bili primorani da čekaju po nekoliko sati. Zbog toga je izuzetno bitno da imamo barem pola rezervoara goriva zbog takvih situacija. To su neke od preporuka također u zimskim uslovima, u toku vožnje. Jako je bitno, znači, da promenimo malo stil vožnje, da držimo odstojanje u odnosu na vozilo ispred nas, bez naglih skretanja u krivinama, da usporimo. Zatim preporučujemo, znači, kada se krećemo uzbrdicom, da koristimo niži stepen prenosa, nizbrdica, niži stepen prenosa, bez naglog kočenja, da ne bi došlo do blokiranja točkova. To su neke, da kažem, od osnovnih preporuka. Ono što bih posebno izdvojio kao jako opasnu pojavu, i lično sam imao prošle nedelje, da kažem, takvu situaciju, jako neprijatnu, čak sam bio sa porodicom svojom, zbog obaveza bio sam primoran da putujem noću i naleteo sam na odron. Jednostavno, situacija je bila takva. Jako neprijatan događaj, naročito za moju porodicu, pukla je guma, pukla je felna. Aha, naletali ste na kamen neki. Jeste, tako, srećom, brzina je bila veoma mala, tako da bilo je bez nekih, bila je samo materijalna šteta, tako da posebno, znači, apelujemo na odrone, pogotovo u ovom periodu godine, kada imamo kiše, snijeg. Izvinjavam se, imamo još manje od dva minuta. Kažete nam, koliko iznosi zaustavni put kada vozimo zimskim, a koliko kada vozimo letnjim gumama? Ako vozite pri istoj brzini, zimskim zimi, a letnjim leti, onaj koeficijent koji služi, da kažem, da trenje, odnosno kočenje, usporenje. Kod letnjih uslova je od 6, pa možda ide kod ovih sa ABS-om do 9 metara u sekundi na kvadrat, skoro do gravitacionog ubrzanja. A zimi je on, ne prelazi 4, 5. I odmah je, pošto utiče brzina sa kvadratom, znači za duplo manje usporenje, 4 puta ćete imati duži put.
produženi put reagovanja, ja sam hteo da napomenem jednu stvar koju me niste pitali, ja mislim da je važna za zimu. Ja imam to iskustvo i tako radim, pošto puno vozim, ja godišnje pređem oko 50.000 km. I svake godine u septembru, najkasnije oktobru, vršim servis anlasera i alternatora. Reću vam zašto. Znate da zimi teže pada. Jeste. I sad, ako treba da znate otprilike servisni period, za anlaser je nekih 100.000 km. Za mene je to na dve godine, neću da razmišljam. Dobro. A alternator, on troši se one četkice. I ako vam ne radi dobro, a mnogi automobili nemaju voltmetar, pa ne vidite kada on puni, vi zimi u uslovima težeg startovanja motora imate slabiju struju i slabije mogućnost da ga startujete. Pa bih savjetovao svima da, alternator i alnaser servisiraju najkasnije na 100.000 km. Hvala vam, profesore, vreme nam je isteklo za ovo vreme. Hvala vam obojici što ste bili gost.